Ja sam Antonija Franović, imam 10 godina i danas ću da vam pričam o dijabetesu tipa 1 kojeg ja imam. Da li neka djeca stvarno dobiju šećer i puno slatko zato što onda insulin, da je pankreas ne može da izluči toliko insulina koliko oni ubacuju šećer u sebi. Pa ne znam onda od čega je. Što sam rekla, sam u životu ne pitaš zašto sam potrebno. Da, to čak piše i u onoj knjizi Diabetes tip 1, nešto tako što smo dobili iz bolnice, kaže nešto kao, zašto baš ja? I onda sam ja tu staciju stalno nervirala i ispitivala, zašto baš ja? Ovo je moja torbica koja svugdje nosi sa sobom. A ako mi što zatreba iznijem. A unutra se nalaze razne stvari. Ovako. Tu se nalazi sok, ako mi padne šećer. Ako mi baš padne šećer, da mi brzo podigne šećer. To je sok. Idemo dalje. Ovdje se nalaze bomboni koje ne koristim baš često. Ako mi polako kao pada šećer, da uzmem jedan da mi ga malo podigne. Nalazi se alkohol da bi mogla da očistim prst. Ovo je pakica za bebe, 6+, vidite, ja sam mala beba, pa jedem papice. Papica isto ako mi padne šećer da je pojedem, da mi podignem. Jabuka također, isto kao papica. E sad, ovdje je jedan mali aparatić koji je povezan sa ovim senzorom. I sad, ja to pritisnem, ja prislonim. I sad znam koliko mi je šećer. 7.3 i polako pada dolje. I onda ovdje mogu da vidim koliko mi je prije bio ovo krv. Okay, to sam i tako. Onda nalazi se tuferi da bi mogla da očistim prst. Ovo su trakice koje stavljam u ovaj aparat i onda ovom ovako prislonim i uradim to i otvori mi se rupica da mi krv izađe. I to prislonim, krv prislonim na tu trakicu koju sam stavila tu. I on mi je izmjeri koliko mi je šećer. Eto, to bi bilo to za moju torbicu. Insulin mi je kod babe. U gradnje ga sad ne nosim sa sobom, ali ovdje imam iglice koje stavim na insulin, kao i nekada. To je to za moju torbicu. Može nervoza da mi tiče, ne znam, ako plačem, ako svakakve, da kažem, reakcije mogu da utiču na šećer. Šta ti najviše nedostaje da jedeš? A slatko, naravno, slatko. A šta slatko? Evo, koji bi sad slatko pojela da možeš, ajde? Hlad, naravno. Pa ja inače kad mi padne šećer mogu da pojedem jedan slatkovat. Tako da, to je bilo prije neki dan, sam pojela sladoled. Sad, da kažem, više puta primam injekciju. Nekad sam primala samo kad sam išla, trebala za školu da primim ili da zato. A sad to radim svaki dan, to znači za dnevno. To mi se promijenilo. Onda ishrana, naravno, sva u ograničenim količinama, ali meni to ne smije da su to dovoljna količina da se ja najedem. Pa ne znam šta još. Mislim da je to to što mi se kao da kažem promijenilo. Mi djeca koje imamo dijabetes, mi smo ista, potpuno smo, imamo ista, da kažem, prava, želje, sve, isto kao i djeca bez dijabetesa, zato što imamo samo problem sa šećerom i mi taj šećer možemo da dovedemo na normalu i da ga držimo Stefane, gdje si to? Dobro.
A to što neka djeca koja nemaju dijabetes to ne shvataju, taj dijabetes, to jest šećer koji mi imamo, to je njihov problem. I to oni trebaju da shvate da nam se ne ismijave zbog toga ili nešto slično. Smo mi potpuno isti kao oni, samo što, na primjer, ne možemo da jedemo nešto, tort ne možemo da jedemo, ali možemo... Evo, ja sam juče pojela dva griza torte i pošla sam na plivanje i pao mi je. Mislim, pao šećer, nije mi se uopšte podigao zbog torte. I to je super, jer ja mogu da pojedem nešto i da imam fizičku aktivnost. Čokolada bila. Dijabetes je metabolička bolest, tako da... Metabolička bolest, šta to znači? Ne. Kad si naučila? Znam, ja sam... naučila sam i sam morala to... To sam učila u bolnici, pošto su... Pošto smo meni takvi mali ispite, da bi mogli da pođemo kući. Polagali ste ispite? Aha. Pitala me si tamo glavna sestra sve... Kao da bi mogla da bude sigurna da nas pušti kući, da zdamo se. Sad smo došli kod moje babe. Sad ću da uzmem alkohol da naprskam. Sad ću da izmjenim šećer, to jest. Naprskam ga. Dobar. Ćemo se davati tu. Uzmem ovu trakicu, ovako. Otvorim je i ubacim je ovdje. U ovaj aparatić. E sad. Uzmem ovo, prvo čistim alkohol na prst. Otimala sam se ovaj krv. To sad očistimo. Tako, sad opet stisamo. I sad prislanimo na prsticu. Tako, sad ćemo vidimo koliki. Osam i jedan. To je dobro za mene. Tako da... Sada ćemo da primimo insulin. I onda ću da jedem. Uzimam kacu. Sad moram da uzmem još jedan. I sad, pošto je 8.1, primim insulin i onda jedem poslije 15 minuta. Ovo je, kao da kažem, torbica koja drži temperaturu. Da mogu da mi, pošto insulin mora da bude u frižideru, da ne bude na vruću. I sad ovako stavim na vruću. Da bodamo je. Dobro to zavidamo. Maknemo poklopac, maknemo ovo. Sad idemo ovako. 1, 2. Sad ćemo samo da uzmemo jednu tufer. Ovako, i ovako sam isprskamo. Sad, koliko uzimam jedinica, mama? Koliko tjeka? 8.1. 8.1. Dvije? Sad opet uprnemo 1, 2. I sad ja dajem u stomak sebi. Dvije jedinice, provjerim, ovako, i ovako, bacim, i sad ovo bacim i to je to. Sad čekamo pravo do 20. To je to, ništa nije boljela, ništa nisam osjetila, kako osjetila. E sad,
ušli smo u aplikaciju koja mi govori koliki mi je šećer. Meni je iskrvit 8.1, a ovaj pokazuje da malo je visočiji, ali to je isto, da kažemo. Obacila sam odjen 2 jedinice, da sam primila u 6.35. Sad odjen idemo i odjen kažem u 6.50 i uzimam 16 ugljenih hidrata. Plus, i sad sam ubacila i on će sad da mi predvidi koliko će da mi ide i koliko će da mi pada ili skaču. Što meni ove stvari ne trebaju, sad idem na veliku trampu da se trampujem za njima. Hoćete? Ja vam dajem slot kišu. Vidite? Meni ovo ne treba, ja sam se dovoljno izigrala s ovim. Dovoljno sam se izigrala. Eko. Slot kiši. Niko neće sad kišu. Ćao. Volite li slatkiše? Hoćete da vam dam slatkiše? Si.